I vratili smo se nazad, poštovani gledalci. Naravno, ovo ovde nisam ja, to je moja Šauma. Sve ono što ste propustili u našoj emisiji možete pronaći na našem YouTube kanalu, kao i na našim Instagram stranicama redtv.rs i ne gledam ti ja to. Ali, za kraj smo vam ostavili pa jedno lepo i simpatično iznenađence. Naime, ona je neko koja je jako dugo pod estradnim nebom, malo se povukla, ali se vratila u nikad lepšem izdanju sa, mogu slovno reći, s jednim hitom, Nisam ti ja ona. Sa nama, ovog jutra, na moje veliko zadovoljstvo, Kaja Ostojić. Dobro jutro. Dobro živjeli. Dobro jutro. Kako si? E, super sam, drago mi, ja sam sa vama jutros, raspoložili ste me od ranog jutra. Mislim, zavisi kako je kome o meni ovo rano jutro. Da, s obzirom da znam kad ležeš, kad ustaješ i kakav ti je bio ritam i život. U poslednje vreme, inače sam počela bila stvarno da ustajem rano. Jako mi prija, volim jutra, volim dan. Ali me, eto, povratak na estradno nebo omeo i pokvario mi totalno bioritam, tako da... Jesi bila nekad u nakaradnjoj emisiji? Back to basics. A? Jesi bila nekad u nakaradnjoj emisiji? Nakaradnjoj? Pa dobro, ne bi ja to nazvala nakaradnjim. Ovo je prosto, ja mislim da ste vi glas današnje omladine. Ja, znaš šta, on pored našu emisiju sa njim. Ja ne znam zašto, emisija je celokupna, kolega. Svih nas. E, on ti je jedan od najjačih... Dobri ste, duhoviti ste jako, sviđa mi se to. Drugačiji smo, svako na svoj način, ali se nekako činimo jednu celinu zajedničku. Da, jeste. Sanja vam malo smiruje taj vaš ludački humor. Dečački. Da, dečački, nesputani i neobuzdani. Šta ću, drži me pubertet, ali kad njega vidim, imam inspiraciju, onda se stalno prozivam. Nešto je nevjerovatno, sad ti kažem, mi smo počeli razvlačenje da radimo pre više od godine i po dana. I tad je imao skroz forice onako fino simpatično, znaš. I u nekom trenutku njega je puklo. On sad kad mene, on samo spominje tlake rukama, to mu je obiljeno, razumeš, to mu je ono... Ali niste vas dvojica bitni sad u ovom trenutku, nego naša gošća. Mi možemo i posle vašim dlakama, čupanjima i ostale vaše zebancije. Dobro, Sanja, samo da joj objasnim da zna ukoliko se zadesi, nemoj da se uzbudi, što je sasvim normalno. Nema, okej, sve. Ja sam otvorena za razgovor na sve, mislim, skoro sve te. Izvolite, koleginice, evo mi se izvinjamo, slušamo vas pomoć. Molim, ako imate neko pitanje, možete slobodno dodati. Vidim da si bila povukla neko vrijeme, vratila si se, zbog čega si se povukla? Znam da si bila kritikovana od svojih prijatelja zbog toga. Jesam, jao. Ali šta se desilo tu pa si nestala? Čak sam izbjegavala da se družim s ljudima jer sam znala unapred salu uvreda. Šalim se. Pa, mislim, u jednom trenutku mi je došlo do prenasićenja od svega, od noćnog rada, od posla, od estrade generalno. Tako da mi je prijalo da se povuče malo. Otišla sam prvo u Belgiju, tamo sam živjela 7-8 godina, posle u Francusku. Bilo je mene tu i tamo. Pa ja bi se povukao da sam na to mesto bio. Malo Belgija, Francuska. Ja mogu odem u Sopot. Sopot. Da se povuče se strade. U najboljem slučaju Vrnjačka Banja, prijatelj, da vidimo što strane. Dobro, realno, ko se ne bi povukao se strade da može? Mislim da svako to uradi kako se ukaže prilika. Vidite posljedice. Tako da, otišla sam malo put Evropske unije. Tamo se nisam pretvarano usrećila. I eto što bi rekli, vratio se Šime. Da, nekako se stiče utisak da si možda povukla se zbog svojih partnera. Jer su oni htjeli, oni su tebe... Ti znaju ko si, šta si, čime se baviš i prvo su te prihvatili, ali onda kad su malo ušli dublje, neko je to pošlo da mi smeta što se baviš pevanjem, pa da li si se možda zbog njih povukla i zbog, da kažem, cele te situacije? Pa znaš šta, da, to je bila ta izjava moja čuvena koju sam skoro negde. Zato i pitam. Svi se zaljube, da, znam, to svi prepričavaju. Svi se zaljubi u pevačicu, pa poće da pravi od nje domaćicu. Tako da, mislim, ne znam šta bih ti još dodala na to temu. Nije se ništa promenilo od tog trenutka kad sam to rekla do sada. Tako da, definitivno, mislim, sam shvatila, ja stalno kroz život nešto shvatam i stalno se budim. Stalno imam neke renesanse i neka buđenja, ali...
znaš, nikad nije kasno dokle god čovjek ima ovaj, mogućnost da se osvešćuje. Nikad nije kasno za to, ovaj, ali definitivno sam ono nekako sada, u ovom trenutku, se najbolje osjećam u odnosu na čitav moj prethodni ovaj, život. Mm-hmm. Što fizički, što psihički, što poslovno, što... imam totalno drugačije nekako podešavanje i mislim da sam sad tek nekako sazrela i da radim i da ono, izvučem negde svoj maksimum. E, mislim da se to i vidi po faci, iskreno. Tako ću ja. Ali mislim da tako izgledaš bukvalno. Tako izgledaš, kako se osjećaš, tako izgledaš. E, pa negde se to i ovaj, reflektuje, da, ovaj, i po fizičkom izgledu, ali mislim da je ono podešavanje u glavi najbitnije i da ono, ono je kod mene nastupilo malo kasno, ali ovaj, što kažem, nikad nije kasno. A da ti sad ova pamet, jel bi uradila sve isto ili ne? Da mi je sad ova pamet, ne. Mislim, da bi se povukla sa... Ne. Ne, ne bi uradila ništa isto, verujem. Ništa. Ništa. Ja i... Mislim, znaš šta, neke stvari ja ne mogu da žalim što sam uradila neke stvari, jer recimo imam ćerku koja je predivna, koja mi je ono najveće bogatstvo i eto, ovaj, zamisli da je nisam tad dobila, bila bi u ovom trenutku baba devojka. Da, ja sam imala prilike da je upoznam, ona je, ja sam onako stala, gledam, ona je toliko zrela za svoje godine, toliko je pametna, toliko je lepa da... Jeste, svaka čast, ali da. Mislim, to je tvoj odraz. Jeste, pa da, ja sam stvarno, ovaj, sam se trudila i dala sam sve od sebe, nekako smo čitav život bila upućena jedna na drugu. Ovaj, i stvarno imam tu sreću da je imam. I eto, to je jedino što ne bih promenila, iako su te okolnosti bile vrlo ovaj, čudne. Delikatne. Da, ali ona, eto, ona bi ostala tu, a sve bih ostalo promenila. Koja ti je onda bila najveća greška u životu? Najveća greška? Da. Mm-hmm. Najveća greška, pa ne znam, jo. Pa, ja te i greške koje sam pravila, ne smatram ih nešto greškama, tako sam nekako se baždarila, jer iz svega sam naučila nešto. Svaka greška me nekako naučila nečemu, bila mi škola i onako me digla na neki viši nivo, iskreno. Pa, i to kažu, ne treba se kajati ako da. Sam naučio nešto iz tih nekih grešaka. O ne, kaja, ne treba se kajati. Da. Me je najveća greška ovaj levi rukav, brate. Kunim ti se da mogu sad. Dobro, popravi ga, slobodno. Šta da popravi više, pa još malo i bit će crno. Doradi, slobodno. Pa možda. Šta da doradi? Deda doda, a čekaj, zar nije ona rebrina? Ne razumem sad. Šta? Na rebrima ona crna. To ne spominjem uopšte. To se ne vidi ga. To je crna rupa, bukvalno. Koliko puta si prepravljao imena po telu? 5 puta i 300 grama. Šta ste te pitali? Šta misliš o današnjoj muzici? Mislim da te pitamo da. Nešto. Šta mislim o današnjoj muzici? Pa znaš šta, ima tu... Mislim, je li muzika? To. Pa znaš šta, to je nešto što je novo, što je neki dah ove nove omladine ove godine moje sjerke. Mi imamo muzički zadah. Zadah, razumeš? Zadah, da. Pa muzički predah, mi imamo zadah. Pa dobro, zadah može biti i dobar i loš. Pa zadah baš i nije nešto. Zadah je... Izdah. Da? To je Filipov izdah. Zadah. To je, da. Pa ne znam, ima tu dobrih stvari što se mene tiče. Meni se dopada Rasta, dopada mi se Cobi. Eto, to je nešto što da kažem, uvek poslušam čim izađe nešto novo od njih. Ima i ovih klinkica dobrih, ova Breskvica, ne znam, ova... Ne znam kako se zove, Zoe. Zove. Da, on iz Novog Sada, od Nataše neka rođaka. Ona mi se isto dopada. Mislim, Edita. S njom sam i super ovako privatno, tako da... Eto, ja volim te nove stvari, stvarno. I gledam i sama negdje... Znaš što je pitan, mislim, zato što, mislim, svi znamo kakav vokal imaš, a današnja muzika se nešto ne bazira baš na vokalima. Na nego na pokalčak sa nekim drugim stvarima i onda je, meni je, muzika mi je pevanje, jebi ga i sviranje. Da. Ako nema sviranja, aj barem pevanje, a sve manje i jednog i drugog u pesmama. Da, pa, da. Zbog toga te pitam. Jeste, pa jeste, ali uvek, znaš, uvek ima mesta i uvek ima publike za neke dobre pevačke, onako, kompozicije. Tako da, nije meni to uopšte problematično, a ja volim i ovo i ono, tako da... Imam u planu i ovo nešto... E to hoćeš da pratiš u
Pa imam neku trendy stvarčicu koja mislim da će biti super, super, super popularna. A, treba stvarno, neke. Svako koju čuo. Na neke. kad ne, mi nekako će da glumi direktora. Da. Kad smo spomenuli Rastu, načula sam da ti je jedna pesma Dana Nikolić izmakla iz ruku, da kažem. Što? Jeste, da, da. Pa jeste, zato što sam ja jedna neodlučna budala uvek bila i eto tako. Da ti krivo? Koja pesma? Sve to slučajno. Stvarno? Da. Da. Uje, ili imaš nekad da si je da tako ispustila? Pa ne da se ja sad nešto sećam. Toga se sećam. A možemo, ako se slažeš, mi imamo spremnu pesmu, ali tako, režija? Imamo spremnu pesmu da je poslušamo, nisam ti ja, ona jeste, da vidimo pa da prokomentariš. Može. Završen kao zločin, kriziram ko nikotin je on. Ko mi je kriv, ko mi je kriv, priča na sve me laže. Ko mi je kriv što padnem na to? Ko mi je kriv, ko mi je kriv, ne mogu više ovo. Gde mi se pali ponos, skloni se luda ženo. Beži me noge stoje, moje telo tvoje. Voliš me savršeno. Nisam ti ja ona, meni ne treba sir, meni ne trebaš vin, meni trebaš iz Londona, iz fazona, a ne ljubav na sva zvona. Nisam ti ja ona, meni ne treba sir, meni ne trebaš vin, meni trebaš kad sam luda, kad sam svuda, bilo kuda, barem kuda. Nisam ti ja ona. Razum mi kaže protiv, a ja luda za njim, luda za njim. Nikom ne blizu ne da, dodir mu je od leda. I znam, nije moj tim, nije moj tim. Ne mogu više ovo, gde mi se pali ponos. Skloni se luda ženo, beži me noge stoje, moje telo tvoje. Voliš me savršeno. Nisam ti ja ona, meni ne treba sir, meni ne trebaš vin, meni trebaš iz Londona, iz fazona, a ne ljubav na sva zvona. Nisam ti ja ona, meni ne treba sir, meni ne trebaš vin, meni trebaš kad sam luda, kad sam svuda, bilo kuda, barem kuda. Nisam ti ja ona. Čuli smo pesmu. Savinje, ne možeš da sediš sa nama. Tako je. Ako nisi dobar frajer, ne možeš. Da. Ako ne ležeš pazuk, ne možeš. Sako, ne mogu da, da, da vidi, koleginice. Koleginice, molim vas. Nisam ja to jel rekao. Šta? Kajo, reci ti meni, evo, pesma, čuli smo je, koliko ti je bilo potrebno da sad nakon povratka da se privikneš, navikneš opet da radiš i za samu pesmu nam kažeš nešto više koje je spremao, radio, korigovao i sve živo. Pa znaš šta, evo, da, to je super pitanje, pošto sam stvarno, imala sam užasan strah, nisam radila 100 godina, nisam nastupala tipa 10 godina sigurno. A Mišić pamti, mislim, vlasnice pamte.
Kao ono kad ne treniraš, pa kao mišić pamti. Jeste, naravno da, ali treba ti, meni je trebalo sigurno 2 meseca da radim probe svakodnevno sa klavijaturistom. Da se vratim, da mi se vrate ti tekstovi, sve sam pozaboravljala. Znaš, kad ono, nemaš ponavljanje nečega i sve ti nekako ode, ta ti se memorija prazni, dolaze nove stvari. Mislim, to baš tako kod mene funkcioniše. Hvala Bogu. Ti si pevala privatno za društvo, 2-3 pesme, da, ali ništa. Ti kad si pevala, još uvijek se Winamp koristio. Da. Ja i dalje imam Winamp. Pa normalno. Majke mi, ja ne znam ovo drugo ništa. Nastavi za... Dobro, Pa ništa, trebalo mi je, da kažem, malo vremena i hvala Bogu sve sam sad to super posložila. I stvarno moram da kažem da su mi super reakcije, da mi je super atmosfera na nastupima i da nekako, koliko sam se plašala, nisam bila, totalno sam bila van zone komfora što se toga tiče i bila sam u fazonu zašto sad opet ovu u životu moram. Polazim, da. Da. Međutim, sad sam toliko zahvalna što sam ponovo na sceni, što sam ponovo ono svoj čovek, da mi je ono, to mi je, ne znam, jedna vrsta renesanse opet. Tako da, što se toga tiče, ono, svakog vikenda radim, nastupam. Sad koristim priliku da najavim, evo u subotu sam u XO, pa dođite. U klubu XO ovde u Beogradu. A bit će uskoro i nacionalna klasa, ali o tome ću vas obavestiti putem Instagrama. Za 8. marta sam u Novom Sadu, u klubu Senat. Tako da, eto, to je nešto sad u skorije vreme. A što se pesme tiče, Bane Opačić, sa kojim već treći put sarađujem. On je radio i Lepa sama i Ona nekad i ovu sada pesmu. Tako da, eto, Bane Opačić i Mihajlo Rajičić miksa aranžman. I to je to. Znam da si imala neke neprilike na YouTube-u, kada si postavljala pesmu. Šta se tu desilo? Da, pa nisu hteli da mi odobre reklamu zato što je moj body boje kože bio registrovan kao golotinje, verovatno. I videla su se stopala u nekom momentu. Što je također... Malo sam se zgranula kad si rekla pa... Pogledaj, ti si rekla stopala, lik, ustaje. Šta ti je, smiješ? Da, stopala sada više ne smije da se vide u spotu. Stvarno? Da, inače neće da reklamiraju jednostavno. Neće ti skinu spot, ali neće ni da... Što? Ne znam, zato što je ovaj svijet otišao do đavola. Šta je, kao nud? Zato što su seksualizovali bukvalno sve živo. Da. Da, bukvalno je dobila objašnjenje od YouTube-a šta treba da skloni konkretno i spot da bi idem u reklamu. Zbog toga. Bože me, sačuvaj i zakloni. Kako je, pa ne, znači nama će da gasi, a Sanja, nama će da gasi jutarn. Zbog mojih stopala... Ne, nego zbog tlakavih kruku liče. Ne smeš stopala u krupan kadar. Malo pre si se izola da pokažemo bordanje. Dobro, ajde sad, ma. I sad, stvarno, tebi su sad sklonili pesmu zbog stopala. Pa nisu mi sklonili pesmu, ali nisu hteli da mi prihvate request za reklamu. Da bude sponzorisan. Mislim da bude kao... Pa da. Da, zato što sam ja... Moj kanal je mali, nov. I onda sam stavila na svoj kanal i trebala me malo boost reklame. Ali Cardi B i ove ostale slobodno mogu i pozadine i stopala i svašta nešto. Ma sve ide. Sve, sve. Sad ono pola nekih ideja za novi spot ne mogu da realizujem. Jako sam frustrirana zbog toga. Znaš, kao to sam ja, Kaja, zapravo ne vidite me od svega ovoga, ali zamislite sada, ne. Da, zamislite me tu, da. Bože me, sačuvaj. Kak ide generici? Kao, nećemo više snimati spotove, iće samo audio, to će moći da se kači. Kada očekujemo sljedeću pesmu? Sljedeća pesma, evo snimam spot 5. Tako da sljedeća pesma do kraja marta. Hoćeš nam odati neki detalj s pesme spota? March. Ja joj ne smem, ja bih ti sad rekla više nego išta. Čak bi pustila. Reći ćeš mi svakako posle za kamere, ali je to za naše gledalce. Cobi je radio novu pesmu. A tema, reci mi, je li neka ljubavna nešto ili šta? Pa mislim, jeste, da, ali onako vrlo škakljiva i onako drugačija. U korak sa trendovima novim, ali opet sam tu i ja. Mislim, nisam odstupila od svog nekog fazona.
jedva čekam, bukvalno jedva čekam. Kad smo kod ljubavi, nekako medije, nekako su uvek pisali o tvom ljubavnom životu. I uvek je to bilo haos, neki bum, nešto se dešavalo. Reci mi, kakvi su Hrvati ljubavnici? Tačnije, teniser. Sanja. Teniseri, kakvi su ljubavnici? Ne mogu ništa ti kažem na tu temu. Nisam školovala od vremena. Ali si srećna i ispunjena. Jesam, super mi je, stvarno. To mi je bitno, to sam želela da čujem, ostalo. Možemo uskati. Super sam. Sanja, zadužen za te teme, škakljive. Fići, ja propratimo, klijemo glavom, smeškamo se. Da, najpametnije. Kad žena priča, samo klimaš glavom. Tako je, upravo si. Happy wife, happy life. Gde ti je bio prvi nastup posle toliko vremena? Kak ti bi osjećaj to kad si izašla pred publiku? Ja, u Zagrebu mi je bio prvi nastup. Wow. I jako sam imala tremu. Jesi imala tremu? Stravično sam imala tremu. Au, brate, znači, kao da sam ono neka klinka od 11 godina koja je prvi put stala na scenu, majke mi. Eto. Ali je super prošlo i inače trema mnogo loša stvar. I najboljeg pevača može potpuno da degradira. Kako ne, može sigurno. Trema, ja sam u treme znala da potpuno izgubim glas. Da mi se toliko uzlupa srce, znači puls mi skoči na tipa 180 i ti pod tolikim pulsom ne možeš da dođeš do vazduha. Ne možeš da otpevaš ništa. I jednostavno sam... Ne, to je, ja znam, na primjer zbog plesa, kad treba da se razmrdaš, ako je više vas na bini, jednostavnije, jer neko tu pored, pa neće baš svi u tebe da gledaju, ako se bilo šta desi, prođe taj moment, možeš, a kad glas pukne... Šta onda u tim trenutcima? Da, šta raditi? Pa ništa, ćutiš. Viski, vodka, tekila. Nije ni počeo. Znaš šta, izvalila sam sjajnu foru, mada neću sada me optužuju da zloupotrebljavam lekove. Ali to je... Ali postoji jedan sjajan. Postoji jedan sjajan lek. Koji ja nisam uopšte znala da može da se koristi u te svrhe. Odnosno tako malo da se... Namaže, podmaže. Namaže. Šalim se. To je lek koji spada u grupu beta-blokatora, zove se Presolol. Bukvalno se, on je zadužen za ove ljude koji imaju aritmije i te tahikardije, znači taj ubrzan jako puls iz čista mira. I oni blokiraju te nagle skokove pulsa, usled bilo čega. E sad, četvrtinica jedna. To mi je otkrila Ivana Peters kad sam bila u TLZP-u i zahvalna sam je večno na tome, jer sam i tamo imala užasne treme, tamo sam tek imala bolesne treme. Četvrtinica jedna i sve funkcioniše kao... I top. Kao podmazan. Majkim. Sjajno. Rodila sam se bukvalno od kad sam izvala. Čekaj, znači nema ni adrenalin ni to ili... Pa ne znam, ima, postoji adrenalin, da, ali nemaš onaj puls, onaj ludački puls koji te one sposobi u trenutku, razumiješ? Kapira. Da ne možeš da dišeš. Da, ja se tresem ovako kad mi puls uskoči bez preke potrebe. Znam, za crnim stolom u zadruzi, kad god trebam da ustanem, da izlažem nešto, kad vidim one ljude da gledaju mene, ja gotovo presečam se, nema šanse. Jel da? Pa cijel dan si s tim ljudima, kad ustaneš za stolom, tebi se... Ne znam. Takva sam tremoroš bila. Ali vjerovatno što znaš da se to i snima i da je to live i da to još ljudi napolju svi gledaju. Kada je bila za Drugovizija, ja se prvo da mi izvinete ispovraćam od treme, ne mogu jednostavno, srce mi dođe do ovde i onda odem na binu, pokidam i to. Pa znaš, stari Rimljani piju pa povraćaju, popet piju pa povraćaju, piju pa povraćaju. Šta, popiju to što izbacaju? Ne, od treme. Ne bre, da mogu opet da krenu. Alkoholizam i renesansa. A ti to iz iskustva! Pa da, nekad kad sam živio u starom Rimu. On ti je stari Rimljanin. Filip Pusis. A ne, to je Grk. Ne vezi. Kakav ti... Kakav tupson tikvanski je. Kajo, iskreno, nadam se... Šta radiš tim? Jer ko Walkman da imaš, dečko? Pa vidiš da sam malo. Nadam se da ćemo XO, tako si rekla, subota. XO u subotu, dođite. Bilo je, već sam dva puta pravila tamo od posljednjih... To je bivši teatr, tako i drama. Bivši teatr, da. E, super mesto, stvarno. Ne, jeste, stvarno. Predobro mesto, ima i šiša, što ja volim.
Mm, e, ja isto volim. Da znaju ljudi. Hvala ti što si izdvojila vreme da gostuješ kod nas, što smo eto malo hvala nešto vama najavili, popričali i želimo ti svu sreću. Hvala također. I po koja četvrtina s vremena vreme i da budeš tip top. Šta? Ko? Po koja četvrtina? Četvrtinica. Da bude tamo. Živela četvrtinica. Prva četvrtina. Prva četvrtina. Mi idemo na kratak pregled iz kuće, naravno vraćamo se, tu smo. Thank you.